dugo nema derbija sa puno lepog fudbala, ali Džaja počne mi se pravi, nisam ga udario. Kao da je juče utakmica završila. Šta je ovo? Kažem, potpis Nikola. Nikola Kovačić. E, ova je overena. Ali barem ruši formu tog uštogljenog. Ej, ljudi, ba, ima još karata. Hajde, dođite. I tri lenja Hercegovca. Ma kao izgubit će.